Kada bi poštovani gledaoci, novinari, urednici pravili svoju programsku šemu na osnovu gledanosti emisija koje su emitovane i koje su se gledale, onda bi moj gost, trenutni koga ću brzo pozdraviti, Radojica Raša Nešović, svake sedmice gostovao u televiziji 3M i odgovarao bi na brojna pitanja, s obzirom da smo pre godinu dana, možda koji dan je prošao, uradili jednu emisiju na temu koja se tiče njegovog rada, a to je na prvom mestu prevodilaštvo. Toliko je gledana na nekim društvenim mrežama, ali on ima meru i kad god sam ga pozvala, Radojica Raša Nešović kaže neka, sačekaj kada se nakupi materijala, kada budem bio u prilici nešto da kažem. I evo, konačno došao je dan da moj gost Raša, kome želim dobrodošlicu, ima nešto da kaže. Iz oblasti prevodilaštva, Rašo, dobrodošao. I ja jedino što mogu, s obzirom da nisam stručnjak iz oblasti koju se ti baviš, ali svakako dosta toga poznajem i neće manjkati pitanja, ja ti pružam priliku da kažeš šta to ima od prošle godine do danas da se kaže javno pred licem javnosti. Pa evo, sad si me prestravila, tako da ne znam kako ću da krenem, jer napolju je 35. Ovo što sam ja pripremio je poezija čija je tačka ključana na 39:2. Brzo će tako stići. Tako da će to biti. Živa će se brzo popeti. Jeste. Šalim se, ja sam prošle godine s tobom u toj emisiji rekao, ako se sećaš, da završavam sa prevođenjem. Majakovski je bio čovek koji je mene obeznanio i ja sam rekao, dosta više ovo nije zdravo. Međutim, kad sam počeo da sređujem svoje papiriće, da vidim šta sam to od studentskih dana napravio, ja sam se dohvatio jedne pesme kojom ću te sad iznenaditi i zatražiti tvoju pomoć. Da vidiš samo šta znači to prevoditi. To je bilo pesma... izvinjenja Majakovskom zbog one konstatacije? Pa, nije izvinjenje, to je neka sudbina. To je prokletstvo prevodilačko koje traje još od Vavilonske kule kad je porušena i kad su zamršeni jezici. Kad su ljudi prestali da se razumeju, pa onda mora da se prevodi. Ja sam, sređujući te papire, naišao na pesmu koju sam u studentskim danima počeo da prevodim. Ona ima samo 4 stiha. Napisao je jedan od poznatih pesnika Tjuče, verovatno si čula za njega, i ona glasi ovako: u mom rasiju nje panjaće, aršinam opšim nje izmjerite, u njej asobjena je stati, v rasiju možna toljka vjerite. E sad, kad gledam, ti si razumela sve. Jesam, s obzirom da sam rusista, ali ima ko nije. Ali, reći to na srpskom, to je bilo mučenje, mučenje, mučenje. I čak za profesora ruskog. Tako je. Jel vidiš, ta pesma je toliko kratka, ona ima tako grandioznu temu. I poruku. Jeste, i ona je toliko lepo sročena da je to sad veliki problem reći na srpskom. E sad, ja bih te zamolio da ti probaš, da mi je čisto prepričaš, pa onda ću ti ja reći. Bojim se, ja ću napraviti grešku, ali suština je, ako sam ja dobro razumela, da je Rusija velika i za svakog ima mesta da se dokaže. Tako je, ali ovako, na srpskom će to, u mom prepevu sad, ne pravim se da je to nešto baš pogodilo suštinu, glasi ovako: nećeš Rusiju shvatiti umom, aršinom opštim, meru joj dati. Ona je posebna svojom sumom, možeš joj samo verovati. Da. Znači, ko počne da prevodi i nađe takve misli, on mora da se time bavi. I ja sam sad, posle te godinu dana, znači od kad smo imali tu emisiju, sređujući te papire, ja sam došao do situacije da imam nekoliko knjiga spremnih. Jedna od tih je na nivou Majakovskog, o njoj ćemo malo kasnije, to je poezija Brodskog, jednog od najvećih umova 20. veka. A ispred njega je, sređujući te papire,
Ja sam napravio knjigu koja je antologijskog tipa, ima 20 ruskih pesnika, velikih ruskih pesnika, među kojima su i ova dva koja sam ti pomenuo. I sad, svaki od tih pesnika bio bi zastupljen na po 30, sa po 30 pesama, do 50 stranica teksta, što znači 20 puta 30 je 600, 600 pesama, oko 900 strana bi bila knjiga, od koje bi moglo da se napravi. Prvo sam razmišljao 20 se deli sa 5, ali mi nekako bez veze po 4 pesnika. Onda sam se setio da bi to moglo da se napravi neka zanimljiva antologija po sistemu ljudskih karaktera. Imaš ona 4 tipa, kolerik, sangvinik, melanholik i flegmatik. E sad, pošto se 20 deli i sa 4, znači 5 knjiga po 4 pesnika, to bi bilo nešto po meni izvaneda neka stvar. Ali Rašo, kažeš što bi bilo, dobro bi bilo, pripremio sam, znači još korice nisu vidljive. Šta? Pa znaš kako, sve je spremno što se tiče poezije. Ostalo je samo još da se napravi, na primjer, o svakom pesniku neki enciklopedijski tekst, na primjer, kao što najkraći mogući pogled na određenog pesnika, što je najteže. To mi je ostalo, ali ovo što ti pričam, to je samo da ti kažem da je 10-0 protiv mene. Jer ništa to neće moći, poezija je odavno mrtva, ona u ovom liberalnom kapitalizmu ostaje samo među zvezdama Granda, tamo su tekstovi sve više poetski, a pesme su sve teže za pevanje, tako da se ja ne uljuljkujem sa nekim objavljivanjem. Ali, zato što moramo se, to i Rašo da kažemo. Borim se da nekako realizujem knjigu Josifa Brodskog. Izbor iz poezije Josifa Brodskog, knjiga koja sadrži 203 pesme. Pre neki dan sam ih prebrojao baš. 203 pesme. O njemu ćemo posebno, ali samo to, znači ta činjenica ti govori koji je tu trud uložen. I trud, i rad, i verovatno i vreme, pa, i dan. Pa evo godinu dana. Godinu dana. Pa, ali moramo da zaokružimo, Rašo. Sve to bez čega ne može da se ukoriči i da pogleda, ugleda svetlost dana. Bez financija, ali tako? Tako je, naravno. Gde je ta finansijska podrška? Ta finansijska podrška... Koji je podrška? To put? Hajde da... Pa znaš i sama kako je to nekad bilo. Nekad su knjige jedva čekali ljudi, postojala su moćna izdavačka preduzeća, kuće koje su imale urednike koji su potkovani, koji znaju šta valja, koji na prvi pogled procene da li to vredi i to ide u dalju proceduru. Naše je bilo samo da pišemo ili da prevodimo, to je išlo svojim tokom. Sada je put međutim, nešto sad, drugačije, da. Jeste, ko pregleda, ko je prva ta neka stepenica svega ovoga o čemu smo govorili? Pa sad je opšte rasulo, nema više. Ja sam 24. aprila počeo, pošto je nekako je se podesilo da je to baš tada rođen Brodski, od tada nudim izdavačkim kućama i najmoćnije izdavačke kuće kojima sam ja ponudio Josifa Brodskog prvo zastanu, zamislio se, ipak je to Josif Brodski, ko je ovaj što nudi Josifa Brodskog? Pa onda, neće odmah da te odbiju, ali kažu, pa znate, i onda tačno vidiš u razmišljanju, sledeća rečenica glasi, pa mi ne izdajemo poeziju. Na tome se naš razgovor završi. Ima jedno, možda dve, tri izdavačke kuće koje su to ostavile kao mogućnost razmišljanja. Jedni su, još uvek nisu podelili plate, kriza je, čekamo da vidimo šta će biti. Može li ovaj vid obrazovanja i kulture da čeka da kriza prođe? Koliko je to utemeljeno? Može, to mora da čeka. Ja sam malo pre... Razmišljao sam kako, čime da uporedim, nije sad da se nešto, mada ovo je emisija u kojoj treba i da se nahvalimo, je li tako? Pa prosto, ja, da to su činjenice. Da iskoristim još ovu šansu jer televizija 3M grabi jednog dana će biti tu vrlo teško pristupiti, tako da... Neće, Rašo, ja ću da iskoristim sad maksimalno. Naravno. A zašto misliš to, moramo to da odgovorimo? Pa zato što...
televizija koja će, koja pretenduje da obuhvati određene sfere života, ona će morati da se orijentiše na ono što ljudi traže. Neće sigurno teti ono što kad ljudi čuju i kažu, au, poezija, bljak. A mislite da poezija, prevodilaštvo i ostalo, nema svoju, svoj gledalce i publiku? Ima, svi koji ima, misle drugačije, mislim da greše. To su samo zanesenjaci mog tipa, ljudi koji ne mogu bez toga da žive, kojima je svakodnevna infuzija i transfuzija nešto što je vrhunski vredno, poezija. Ja sam pre neki dan čuo izvanrednu misao profesora Pantića, koji je skoro gostovao. On je rekao nešto ovako za poeziju. I ja sam zažalio kako mi baš to ukrao čovjek, da to je moje mišljenje. Da pre tebe kaže. Čitaš roman i čitaš 50 strana, 60 strana, 70, gutaš. I tek posle 70. strane dobiješ želju da jednu rečenicu podvučeš i da kažeš, e, ovo, ova rečenica, kako se samo čovjek, to je moja rečenica. To je moje, jel tako? A poezija, ne. Poezija ti imaš, naravno govorimo o vrhunskoj poeziji. Kod Brodskog, od ove 203 pesme koje sam ti pomenuo, ni jednu ne možeš da odbaciš. Ni jednu. Sve su tvoje. Znači, sve sam ti sve rekao. Sve su to je naše, drugo, kaj da ih slušam. Drugo, objašnjenje za to. Ja kažem ti, kineski zid se vidi sa mjeseca. A nisu ga Kinezi pravili zato da se on vidi. Nego imao je drugu svrhu. Znači, imao je unutrašnje neke. E, tako ti ćeš moći da računaš na 1% ljudi koji će te razumjeti ako budeš pravila emisije ovoga tipa. To je ali moje ja mišljenje. Se ne slažem, ne znam da li ti je drago da te demantujem. Odmah posle emisije koju smo imali, mene su sreteli ljudi na ulici i onako pohvalno se izražavali bez imalo uvijanja, a i ono kako sam ja to krenula na broj prikaza na jednoj društvenoj mreži, ipak je to neka dobro, povratna... Ja sam tu malo kumovao, jer ja sam povratna to, je to lepa informacija. Ja sam to prikačio na neki blog, pa onda sam podelio tamo nekim rođacima, svi su oni to posle prepričavali, slali od jednih do drugih, to ide. I to se nakupilo, Boga mi, onako, ispade kao da je gledano. Ja neću... A ima još jedna, ima tu, mislim da je to, zato što ta, na, vi ste naslovili to prevodilac, a tih prevodilaca ima, što se tiče političkih a nekih je, stvari, dosta. A to je veština, jeste, to onda, je veština jeste, uradnika ima na tom koji YouTube, gleda, i, jeste, gleda i tu vrstu zamke da, pred gledalca, da ih namami. Ne, ne, nego ima nekih prevodilaca u Haškom tribunalu, pa su verovatno promašivali i išli na moju adresu. Evo, ovo pa se zove skromnost, kad... ali ja hoću, insistiram na odgovoru, Rašo, ovo što sada ti pričaš, ne misliš valjda da odustaneš od svega toga? Taj pesimizam nije baš dobar mislim. Za sve ovo. Pa nije dobar, pazi, ja sad... Jesam skroman čovjek, ti me razumeš najbolje jer ti i ti si skromna, ali život, sad moram da ti, setio sam se još jedne rečenice, čitajući prepeve i neke eseje Danojlićeve, on je isto prevodilac, pesnik, esejista, jeste akademik, i on kaže da je prevoditi, nemoguće je prevoditi poeziju. On polazi od toga da poeziju je nemoguće prevoditi. Inače, i slažem, naravno slažem se. Ali on kaže, teško je živjeti, pa ipak se živi. A, upravo to. A da nemamo prevedenu Odiseju, Ilijadu, Ezru Pounda, ne znam, bili Boka, bi ne znam, Pasternaka, za... ne znam, Šekspira, šta bismo mi imali od svog života? Ali i sa onih par stihova sa kojima smo maltene počeli emisiju, ističe se jedan onako značajan i prosto dokument, a to je da je prevodilaštvo jako teško i da malo pa kažemo, a to prevodilac nije dobro, nije autor hteo to da kaže. Naravno, ima, zato... ima, jeste, ima promašaja, ima grešaka, to je sve normalno. Da bi se prevodio pesnik, mora prvo da se... prouči njegov život, da se prouče okolnosti u kojima je on živeo, onda da se nekako ostvari neki dubinski unutrašnji kontakt sa njim, da se poistovetiš sa njim, da uspostaviš neku vrstu dijaloga. Duhovnog. Jeste. A povrh svega toga opet treba
ono što sam ja tebi rekao prošli puta, moraš svoj jezik poštovati i krajnje neke mogućnosti iz njega da crpiš da bi znači, nešto bilo na, bar na nekom nivou. Ali ovo nema mnogo veze sa temom i emisije i svega ostalog, ali prosto ne mogu da ga eskiviram. Kažu da je ruski jako, jako sličan srpskom jeziku, međutim dobri poznavaoci su mišljenja da je to i dobra, onako prilično dobra zamka. Da, to je koliko zamka. God mi mislili, evo ja sam ubeđena da ja razumem, možda ne znam da kažem, ali razumem, ali pravi stručnjaci vi me demantovali. Pa naša je velika sreća u tome što, jer ruski jezik je jedan od najmoćnijih jezika što se tiče tih osobina da izrazi neka osjećanja i duboke misli i tako dalje. Ipak je jezik pratio razvoj naroda, on je nastao zajedno. Znači, to se razvijalo hiljadama godina i sad ući u to, velika je sreća naša zato što smo iz istog korena. Imamo i neke slične manire, osjećanja, jezici su nam slični, ali ima tu, naravno, govorimo o nekim površnim prevodima. Kad ko ne poznaje jezik, naravno da će prevesti nešto na brzinu. Ja se divim simultanim prevodiocima. Tu treba da misliš 200 na sat. A ovo ipak što ja radim, to je neki samotnjački, dubinski, ali više dnevni, više mesečni, više godišnji posao. Opet u nameri da se ne udaljimo od teme. Ako ti, Rašo, pričaš o tvom putu koji je prilično trnovit, ali upornost je vrlina, evo tako, i ja ti najiskrenije želim da ne odustaneš, nego da tragaš za sponzorima, gotovo živimo u to vreme, pa makar se i ponizili i klekli, samo da izmamimo za nešto kvalitetno što će da ostane. Da li se država na ovaj način, na koji upravo odbacuje, odriče pravog i kvaliteta? Pa znaš šta, Milice, žalosno je, na primjer, što se država odriče svog onog što je čini, biološke, biomase, ljudi koji je čine, znači ljudi koji čine jednu državu moraju da budu prevashodno u njoj zadovoljni i srećni. A onda sve posle toga ide, da li su oni u fizičkoj kondiciji, da li oni uče školu, da li su oni kreativni, da li su oni druželjubivi. To sve, znači, zavisi od ozgo. Kako nam od ozgo? Imamo, na primjer, velikog brata koji je u svakoj, u svim epohama. Nekad je on veliki tata, nekad je veliki ujko, nekad je veliki brat, nekad je veliki stric, nekad je, Boga mi, big mama, ali, znači, to sve zavisi od nekog temelja koji država, oni koji je vode naprave. Što se tiče kulture, ti znaš i sama kako je stanje u kulturi. Kud, nikad na zavidnom nivou, idu. Ali ja često... Ja sam podnosio zahtev nudeći antologiju 20... Dobro, sad to može da deluje prepotentno. Ko je taj što nudi antologiju 20 izvrsnih ruskih pesnika, jednoj od ruskih firmi koja je moćna ovdje. I sad oni su mi tako lepo pismo uzvratili da se prosto zaljubiš u to pismo. Ono je pismeno, ono je osjećajno, divno. Ali podrška je tu, sve je tu, u nekom daljem. Ali rečenica koja te ubije glasi, ne sponzorišemo knjige. I ja mi dođe da bude krtica i da ne stavim. Ja, šta da? Da, naravno, kakvo prevođenje, kakvi bakrači. Pa hajde već kad smo kod te teme, ko najbrže dođe do sponzora? Pa najbrže dođu do sponzora oni koji umeju to da urade. Ne znam, sad malo pre si rekla treba kleknuti, moliti. Ne znam, nije to put. Nije. Klepnuti, naravno, moliti. Naravno, trnovit jeste, ali nije, svakako, da. Ja sam to figurativno. Naravno, razumeo sam te da je. Da se vratimo, pošto si u prvoj emisiji predivno recitovao, a to je jako zanimljivo, prvo što mi je palo na pamet to je poezija Matije Bećkovića koji divno recituje svoju poeziju, nema mnogo recitatora među pesnicima. Ne.
Ima ih par. Ima, ali... Nema ni mnogo velikih pesnika. Ima isto par velikih pesnika, ali ja sam pre neki dan, čak sam razmišljao da ti predložim da pozoveš tog velikog pesnika za mene, kog sam ja upoznao slučajno pročitavši njegovu pesmu. A to je? Reći ću ti sad njegovu pesmu, ako uspem da je vratim iz memorije. Kaže ovako, bilo je to oko Svetog Jovana. Majka je spremala slavsko žito, tog bogojavljenskog zimskog dana, celo popodne, jajca sam čitao. U iskrenosti svojoj lirskoj, ispovedao mi je jade ljubavne, draga mu ostari, o zemlji Irskoj pripovedao mitove slavne. Ko prijatelju koji ga slušao, šaptom je taj pesnik slavan, Kelt beše u njemu slovenska duša, protestant je a pravoslav. A sutra za našeg Svetog Jovana, zauvek draga slika bi osta, za slavskom trpezom toga dana i iz Irske smo imali gosta. To je Petar Pajić, Valjevac, da. I ti ako dođeš u situaciju, inače, on je bio gost kod mene u nekom drugom mediju i bilo bi mi zadovoljstvo, ali prosto nisam ni razmišljala, ja inače često dovodim Valjevce, poznate Valjevce i privrednike. Pa evo ti ideja, znači, ideja je odlična, ja, Petra i njegovog brata Stojana pokojnog sam odlično znala, on je slikar bio, a Petar je pesnik. Pa ja ga znam čisto, možda sam ga... Vidio u nekoj emisiji, ali sam pročitao njegove neke pesme, izvanredne su, a vidim da ima dosta i piše i prozu, moram da se baci malo na čitanje Petra Pajića, s obzirom da je to tu, blizu. A evo, pošto sam obećao malo pre jednu pesmu za mog druga koji je tu, politička, a nisam ti rekao da sam u međuvremenu pripremio tri svoje zbirke pesama, koje isto, naravno. Mislio sam da ih prošljakam uz jednu od ovih knjiga. Eto, pesnici, poštovani gledalci, kako razmišljaju. Pa čak koriste i to. Jer danas, znaš kako ide izdavanje poezije. Tako što ti platiš nekom izdavaču, daš mu pare, daš mu sve i dobiješ 500 knjiga. I šta ćeš sa tih 500 knjiga? Pokloniš 10, 20, 30 drugarima i onu gomilu ostalu držiš. Ali, Rašo, sećaš se vremena kada pre 10, 15, 20 godina niko nije mogao da objavi pesmu dok to stručni ljudi nisu... Jeste, to sam ti malo pre rekao, to je tako... A sada imaš pare i možda objaviš sve. Daj Bože da se tako vreme vrati. Ima li izgleda, Rašo? Pa ima izgleda ako se sve lepo skocka da se mi, da budemo ona ptica Feniks pa da... Iz pepela. Iz pepela, jeste. A ja sam napravio neke džepne pesme, tako je sad neki radni naslov, to su mi pesme od dve, tri, najviše četiri strofe. I druga zbirka koju sam opet nekim radnim naslovom nazvao Ljesak nokturna. Znači, doneo sam ti neku pesmu, pročitat ću ti ako bude vremena. Ali ova govori o našem vremenu i kaže... Sve što smo dojuče hvalili, sa onim za što smo ginuli, na istoj smo vatri spalili i stare zastave skinuli. Pa srca na koplja nizali, da bi ih gavrani kljuvali. I tako naslepo lizali sve što smo dojuče pljuvali. Sve te smo krčage polomili, iz njih suštinu prosuli, na žive rane soli dosuli i sve domove razdomili. Čak smo se i pepelom posuli, samo da bi se pripitomili. E sad, to je moj neki odgovor na situaciju u kojoj je naše društvo, u kojoj smo mi. I poezija mora biti, na primjer, to što sam ja doživio radeći poeziju Majakovskog i Brodskog, to je za mene, naravno ja sam to znao pre, međutim, uhvatiti se u koštac sa jednim Brodskim, ja sam bežao od Brodskog kao đavo od krsta, jer on je veliki pesnik, na prvom mestu veliki. On je intelektualni titan 20. veka, on je tajanstveni Brodski, njega je
Danojlić nazvao mitološkim bićem. Ja se potpuno s tim slažem. Ali ja sad sam imao sreću da ga čujem kako on čita poeziju. Датир, покинув бронзовый ручей, сжимает канделябр на шесть свечей, как вещь, принадлежащая ему. Но как сурово утверждает опись, он сам принадлежит ему. Увы, все виды обладания таковы. Татир не исключение, посему в его мошонке зеленеет окись. Фантазия подчеркивает явь, а было так, он перебрался вплавь через поток, в чьем зеркале давно шестью ветвями дерево шумело. Он обнял ствол, но ствол принадлежал земле, а за спиной уничтожал следы поток, просвечивало дно, и где-то щебетало филомело. Еще один продлись все это миг, Татир бы одиночество постиг, ручьям свою ненужность и земле. Но в то мгновение мысль его ослабла, стемнела, но из каждого угла не умер, повторяли зеркала. Подсвечник воцарился на столе, пленяя завершенностью ансамбля. Нас ждет не смерть, а новая среда. От фотографий бронзовых вреда Сатиру нет, шагнув за Рубикон, он затвердел от песнь до гениталий. Наверное, тем искусство и берет, что только уточняет, а не врет, поскольку основной его закон бесспорно независимость деталей. Зажжем же свечи, поздно говорить, что нужно чей-то сумрак озарить. Никто из нас другим не властелин, хотя поползновения зловещи. Не мне тебя, красавица, обнять, и не тебе в слезах меня пенять, поскольку заливает стеарин не мысль о вещах, но сами вещи. Имам сречу да све о нему могу да нађем. Ја сам, радећи његову поезију, припремио три књиге. Имам kompletan njegov životopis na 70 strana, znači za svaku godinu od rođenja do kraja, kad je koju pesmu napisao, malte ne, sve to može da se nađe, gde je gostovao, šta je radio, za svaku godinu od 40. do 96. Onda, njegovo suđenje, kad je počeo progon na njega, nad njim, dva procesa su održana, on je osuđen za društveni parazitizam i proteran na pet godina na sever, u logore. E sad, uradio sam, znači, preveo sam taj tekst koji je objavljen u Rusiji poslednji put 2005. godine, a pre toga je kružio samo kao, sam izdat u nekim kucanim varijantama. Izdala ga je Frida Vigdorova, koja je zapisivala, ona je novinar, stenogram je pravila na suđenju, pa imala naravno i ona problema, i to je sve divno. Onda, znači, njegov životopis, taj proces sa suđenja, odnosno, i naleteo sam na jednu farsu ili tragikomediju ili ne znam šta, koju je napisao izvesni ruski pesnik, koristeći upravo samo nijedne svoje reči tu nema, samo materijal, govor Brodskog na dodeli Nobelove nagrade, isečke iz njegove poezije najjače i poeziju izvesnog laureata Lenjinove i Staljinove nagrade, novo ustanovljene u to doba kad su njega ganjali. Znači, on je sve to stavio u jednu knjigu. A nije ni to lako? Da, naravno, dobro, treba to. I ja sam to, znači, sve pripremio, međutim, onda kad otvoriš vrata, izađeš napolje, udariš u zid i kažeš, Rašo, ovo što si radio. Mnogo je zidova, je li tako? Mnogo je prepreka. Imaš li, ne, pre nego što... Pa ovako, evo ja. Što te zamolim za recitovanje, samo jedan odgovor, može i kratak, ako je moguće. Da se Rašo sa ovim načinom rada i svemu ovom što si uradio, da se nađeš u Rusiji. Kako bi prošao?
ili u nekoj... Pa ne znam, ja sam razmišljao o tome, ima tu, imam masu pričica što su vezanih za to, ali što se tiče tih želja, ja sam to... Raskrstila. Ne znam sad da li si me pitala da li je to moja želja ili kako bih ne, ja... Ne, da li bi ti bilo lakše, da li bi te bolje razumeli? Aha, pa mislim, sve ovo... mislim da kod njih, dobro, oni su sad da. Ustali. Jesu, jesu. Oni nisu više na ko... to je moćna, to je sada grandiozna zemlja, ona će ići samo po meni, samo napred, ali osnovno kod Rusije, kod Rusa, kod ruskog naroda je to. Brodski ima to u sebi. Taj mir, to neko pravoslavno trpljenje, praštanje i tu narod koji to ima, on ne može, ne može mu niko ništa. Znači, Brodski, bez obzira što je poreklom Jevrej, njegovi roditelji su jevrejskog porekla, ali on je sa nekoliko godina, 4-5 godina kršten u nekoj pravoslavnoj crkvi, krstila ga je njegova dadilja ili ne znam sad. Onda, kad je prognat iz Rusije, njemu je, došli su drugari iz KGB i rekli tvoje je da biraš ili da te ovde maltretiramo ili da ideš. I on je odlučio da ide, naravno to je za njega bilo. A još nešto da ti kažem, kad sam već do toga, prvo njegovo hapšenje i suđenje, on je prvi srčani napad imao u ćeliji sa 20 i koliko je imao, 2-3 godine, znači 24. Prvi srčani napad njegov je bio u ćeliji. I najteži mu je rastanak od Leningrada, od Pitera, kako ga on zove, Petrograda. E sad, imao je kasnije 4-5 teških životnih situacija, jeste, teških srčanih napada. Živeo je 56 godina, umro je u snu, odnosno za radnim stolom, a sahranjen je u Veneciji. A Venecija je, odnosno, Leningrad je severna Venecija. Međutim, Venecija je, kako on kaže, u Veneciji je sve na centimetar. Sve je tesno, sve je to lepo, divno, ali kad pogledaš, kaže Leningrad, to su perspektive, širina. To prostranstvo, širina, i on je celog života čeznuo za Leningradom, pisao neprekidno pisma, da mu se dozvoli roditeljima, čak kad je dobio doživio infarkt, da ga posete, sve je bilo negativno, svi su odgovori bili negativni. Tek kad je dobio Nobelovu nagradu, oni su se setili da ga pozovu u Leningrad, da dođe, da gost. Međutim, posle tolikih srčanih napada, on kaže da bi to za njega emotivni bio tako težak šok, da on ne bi preživeo. I nije došao. Znači, sad koje godine proteran? Uglavnom, negde oko 25-30 godina je bio van svog Leningrada. Da, da se vratimo na onu jednu rečenicu. Mir, praštanje, kada to zauzme neko značajno mesto i u našim mozgovima i u našim bićima, da li sve ovo može da ispliva i da zasluženo mesto dobije? Pa može, ja sam, evo ti, sad me asociraš. Gledao sam ja jednu tvoju emisiju kad si imala sa profesorom Srećkom. Ja njega isto ne poznajem, ali eto, on ti je najbolje objasnio kad ti je rekao da, bez obzira danas, na primjer, imamo problema sa omladinom, ne znam, deca su nam, slabo uče, onda kompjuteri, Facebook, usamljenički život, otuđenje i tako dalje. Ali, ipak, postoji nešto. Kad ti kaže neko ko je 40 godina izvodio generacije i kaže mi tu decu još uvek ne poznajemo, onda veruj da je to to. E, to znači, mi se prosto sami se iznenadimo ponekad kad nam dođe teško. Pa šta smo sve preživeli zadnjih 20 godina, 30 godina. Pa da su ali neki umetnosti drugi... je življenja. Jeste. I preživljavanje. I sticamo okolnosti, razni gosti
dolaze, pa sad umetnost kada pokušavamo da definišemo, prosto to je jedna zamka, ne možemo reći pravu definiciju umetnosti, kažemo umetnost je biti prevodilac, umetnost je izabrati život, prepoznati vrline, mane i ostalo. Jeste. Izvoli poeziju. Pa evo sad ne znam kako da, ja sam mislio da to usput bude, ali da ne bude sad za kraj, ja sam planirao, doneo sam ti znači onu iz knjige 20 mojih pesnika. Mm-hmm. Pa sam mislio da ipak pročitati 20 pesama možda će biti malo zamorno. Evo da pročitam tebi na primjer nekoliko pesama Ane Ahmatove i Cvetajeve. To će biti i možda malo ako hoćeš o Brodskom da popričamo, ali možda sam dosta i rekao. Ana Ahmatova inače je pesnikinja koja je izjavila za Brodskog da mu je majka. Jer ona je u njemu prepoznala odmah i rekla je, pošto živjela je još nekoliko godina od trenutka kad su se upoznali, ona i Brodski. Ona je rekla da svi pesnici, a kod nje je dolazilo masa poznatih pesnika u to doba, svi vi imate karijeru, svi ćete vi napraviti ime. Jedino Brodski ima sudbinu. Mm-hmm. E sad, a to je mnogo Ahmatova je pesnik, značajnije. Da, sad ja ne znam, evo pročitat ću ti samo dve pesme. Tamnim velom ruke sam pokrila, što si danas bleda ovoliko? Jer sam tugom sad njega opila, opio se sasvim kao niko. I sad pamtim, ode posrćući, bolna crta na lice mu pade, letela sam zemlju netičući sve do vrata, za njim, do ograde. Zagrcnuto kriknula sam, ružno, šala, ako odeš, ode život moj. Sa osmehom, mirno ali tužno, reče samo, na vetru ne stoji. I još jedna. Pijem za razoreno gnezdo moje, za zlu sudbu što me bije, za usamljenost udvoje i za tebe evo pijem. Za laž usana što me ljube, za led što iz oka lije, što svet ovaj skroz ogrube, što Bog spasio nas nije. Sad, naravno, ovo je, ja sam izabrao 30 njenih pesama, među tih 30 ima, ja sam pročitao prvo koja mi je pala. Evo sad, što se tiče Cvetajeve. Cvetajeva je jedna od pesnikinja koja je naravno veliki pesnik, Brodski je obožavao, pisao je velike broje eseja o njoj. Znaš kako ona završila? Ona je, prevodeći, našao sam podatak skoro, zarađivala 770 rubalja, a za stan i hranu sa sinom gdje je živjela u nekom vikend naselju trebalo je tri put toliko. I ona je pribegla potezu koji znaš. A evo jednu, dve pesme od Marine Cvetajeve. Ovako, na primjer. Mojim pesmama napisanim u rane dane, dok nisam ni znala da sam poeta, što briznuše ko pljusak fontane, ko iskre raketa, za svaku što se ko đavolčić vrti u svetilištu, gde tajne i tamjana ima, mojim pesmama o mladosti i smrti, nečitanim stihovima, odbačenim u knjižarsku prašinu, od čitaoca skrivanih u noći, mojim pesmama kao dragocenom vinu svoje će vreme doći. Pesnici i poštovani gledalci, svedoče o vremenu. Evo, Raša Radojica Nešović nam to svedoči i svakako ne može biti nezabeleženo i nikako ne samo ova država, nego i ovo društvo i možda lokalna zajednica ne bi trebalo i ne bi smelo da ovo ignoriše o čemu mi govorimo. Rašo, tvoj sledeći korak je... Pa moj sljedeći korak je da se borim da nešto još objavim. Naravno, ono što sam ti rekao na početku, od čitanja ne mogu pobeći, držim se onoga, kaži mi šta čitaš pa ću ti reći ko si. I eto, ja u stvari
srećan sam, bar što se toga tiče, mogu da čitam ono što hoću. Da li su pesnici još usamljeni? Naravno, i još jednu misao ima, rekao neki moj drugar, kaže, ako hoćeš da pročitaš nešto dobro, sedi pa napiši. Jel tako? Evo, poštovani gledalci, bio je ovo Raša, naš bibliotekar. To nismo rekli i to je značajno, možda je otud i ta želja i možda za druženjem sa knjigom, ali verujem da nije tako. I pre rada u biblioteci Raša je pisao, prevodio. Tako, bavili ste se i prosvetnim radom? Jeste, radio sam 10 godina u školi. Šta je bolje, šta je lepše? Pa lepo je jedno i drugo. Ali je knjiga knjiga? Da, knjiga je knjiga. I evo da poželimo na kraju da sve ovo o čemu smo govorili i sav ovaj trud i prevod konačno ugleda svetlost između dana, jest, korica, ali onako kvalitetnih. Verujem da ima dobrih ljudi, verujem da ima ljudi koji prepoznaju u svemu ovome kvalitet, vrednost i značaj za one koji dolaze posle nas. Videćemo. Raša, hvala puno. Hvala i tebi vama, poštovani gledalci.